U deo Otiš mi možete pronaći profesionalni i hobi alat, uređaje za grejanje, klima uređaje, male kućne aparate, kupatilski nameštaj, rasvetu i sve ostalo što vam je neophodno za opremanje vašeg domaćinstva. Od sada u Otiš mi robu možete kupiti na 24 mesečne rate kreditom Raiffeisen banke, brzo i lako, samo uz ličnu kartu, bez odlaska u banku. U prodajnici deo Tišma imamo kazane za pečenje rakije kao i kompletnu opremu za kazane, a možete poručiti i rezervne delove za iste. Takođe imamo i balone i kace za skladištenje voća i gotovih proizvoda. U ponudi imamo i veliki izbor dečijih igračaka za dvorište, kao što su tramboline, tobogani, ljuljaške, klackalice i tome slično, a imamo i garniture za bašte, ljuljaške, takođe i bazene. Da biste se rashladili ovo toplo leto, spremili smo klime i ventilatore. Što se tiče plaćanja, svu kupljenu robu dajemo na 5 mesečnih rata bez kamata, administrativnom zabranom i čekovima građana, a takođe i kreditom na 24 mesečne rate. Deo Tišma nalazi se u Beogradskoj ulici bez broja i otvorena je radnim danima od 8 do 20 časova i vikendom od 8 do 15 časova.